I evo nas napokon posle dužeg vremena u Resident Evil petici. Nadam se da ste se malo uželeli. Nećemo mnogo dužiti, idemo da vidimo gde smo stali prošli put. Ubili smo ono čudovište vodeno. Sad ćemo da vidimo šta nas čeka dalje. Idemo ka pećini nekoj. Ovo je mesto o kome je pričao Irving inače. To je čamac koji je žena koristila da bi pobegla. Dakle, vas dvoje ćete stvarno ići kroz ovo. Ovo nije o Jill, ali o Ouroboros projektu također. Ništa ne mogu da uradim da vas sprečim. Zvaću bazu. I pokušat ću da vam pošaljem pojačanje. Pokušajte da ne poginete. Ode naš saborac, ostavio nas je same, što se tiče pištolja. Samo tu imamo metkove, imamo malo za dragunov. That name Irving said, Excella. You heard it before? That's the name of the director of Tricell's African division. Do you think she could be connected to Irving? It's possible, but I don't have any proof. Tricell. If there is a connection, ako postoji veza, šta to znači za Afriku? Nisam siguran, ali ako nastavimo, saznaćemo. Da, dobro. Ajde neka uzme ovo ona, pošto ona nema ništa. Flash grenade. Ne znam šta će nama. Neka uzme ona. Nama će više trebati neki metkovi. Da vidimo šta nas čeka u pećini. Ovdje kosturi neki vise. Jo, nije valjda. Nije valjda. Ujebote pauci. Jebem ti pauke. Au, da li je moguće, brate? Kaki su odvratni. Au, sad smo i pauke krenuli da cepamo. Ho ho ho. Dakle, već vidim da će ovdje boss fight da bude neka paukčina velika. Znajući Resident Evil, to nas čeka u nastavku. Handgun. Ajde, uzet ću ja. Opa, ovo nisam video je. Dijamanat. Moramo ovako da bežimo. E, ali mogu ovdje da... Jel ovi neće da se penju? E da, tako ćemo. Jao, gledaj ovo. Ona ima metkove ovdje. Ajde, pokušat ću da ih ubijem, možda ja dobijem za sebe.
Vidi ga. A znači što ja moram da ubijam sve, ova ševa samo gleda. Hajde, uzmi ti. Da, dobio sam... E, odlično. Dobio sam za... šotkicu. To će mi trebati zbog ovih... odvratnih paukova. Uzmi ti ovo. A ja ću ovo. Odlično. Eto, za svaku po nešto. Ohoho, tu ste. O, jebot. Koliko vas ima? O, jebot. Kuda da bežim, je? Ovdje nema kraja, je. Au, brate. Hajde, neka uzme ševa. Uzmi. Imam i za Dragunov, imam... eno su mi još za Dragunov metkovi. Ne, ovo su shotgun. Ajde, neka uzme ona. Ne znam kako ja ne mogu da uzmem. Čekaj da vidim. Kako ja ne mogu da uzmem? Kakve su ovo... Šta je bro? Aha, ovo su kao neki draguljčići. Je li ima još negdje? Vešto su skriveni. Da li će sad paukčina da izađe ili... skroz na kraju? Ovo je lavirint neki. I sa nekim draguljem na kraju, koliko vidim. Že nisam znala da ovako mesto postoji ovdje. Izgleda da je bilo neke aktivnosti do skorašnje. Možda ćemo naći odgovore na ovo mesto. Ajde, meni više treba ovo. Nego, do sad su nam sve pauci dolazili, nisu nam dolazili ovi... Nisu nam dolazili ovi Afrikanci, zombi. Nešto visi odavde. Ne želim ni da pomislim šta bi moglo biti. Pa šta bi moglo biti, brate, ljudi? Vidi se valjda. Šta je ovo? Oooo. Zlato, srebro, dukati. Što partner picks up? Što će... Što bi ona uzela? Kod mene stoje pare, ženo. Poučak. Ovdje izgleda...
Ne znam da li ćemo imati ove zombije u ovom nivou. Što se mene tiče, ja bih volao da malo odmorimo od njih. Odmorit ćemo Joku. Ja, sad smo se odvojili. Sheva. Come on. I can't right now. Ništa, Sheva, bilo je lepo dok je trajalo. Nadam se da ćeš naći nekog boljeg. Juj, ne volim sam da idem ovako. Čekaj, pa... A kude ja sad moram da idem? Jump down? Odakle su? Gde su? Aha! Uhu! O, mamu vam jebem. Ajde, Sheva, gađaj, mam. Pogodi me. Pucaju noge. Ne! Lomi glavu! Čekaj, sad ćemo ovako. Nisam video! Pa nećemo tako. Sad će Dragunov da radi. Jao, šta mi rade? Herb. Daj, nemoj me zajebavaš, kako ne mogu herb da iskoristim. Tako bre. Daj da se odmah healujem, da imam ovde slobodan slot. Jao, machine gun. A ja nemam machine gun. Ohohoho. Jao, i sa druge strane. Ejdi bre u pičku o materinu. Dobro je, handgun, emo. Ko gađa bre ono, ko presloči sa ovim bombama je? Ček, a vidi ga. Pa ga ubila. Jeste valjda. Jao, red. Pujebote. Granata. Šteta što ne mogu da uzmem ovaj red, treba će mi. Ništa, ajde, možda se vratim posle po... Znam šta ćemo. Me!
Jel pala? Čime ne jel pala? Jel su pali? Evo je ševa. Da, ona nema amo. Džabe da dam herb kad... Thanks partner. Kakvi smo mi partneri? E tako, uzeli smo red. Da li možda mogu njoj da dam? Evo njoj, pa neka miksuje posle, kad nam bude trebalo. Čekaj, kuda bi trebalo da ode? Ha, ide ovdje pare da pokupimo. Boga mi, dosta para ima ovdje. I bre, hoćemo da izađemo bogati odavde. Ako izađemo. Ček, ček. Učinilo mi se da sam vidio neki dukat. Partner, ajde uzmi ti, izmiksuj to što imaš. Mumija. Kaže ovo, možda je ovo mjesto bilo... kako da kažem... mjesto za sahrane. Sad moramo gledati pažljivo svuda. Jer ja koliko sam vidio... svuda ima ovih... dijamanata, dukata. Kovčega sa dukatima. Ovdje nemamo ništa. Ooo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 
Šta i sa druge strane, a? Oho! Vidi, vidi, vidi! Au, brat. Šta ima ovdje? Još dukata. Ho, ho, ho. Dobre, otvorili smo. Sad smo ga tek najebali. Jao, izgore, jebem ti sunce. Jao, ševa, nema više metkova. Šta mi rade? Padni više. Ajde, jebem ti. Stomp, stomp, stomp. Uzmi ti ove metkove. Ja ću uzeti ove. Da vidimo šta još ima da se pokupi od metkova. Čekaj, smo mi odavde došli. A ne, ne, ne. Imamo ovdje još da vidimo. I ovdje.
Trilijant, znači nije briljant, nego je trilijant. Eh, ovdje su bili oni batice, a ne, sad ćemo da ih mi ovako na finjaka. Dođi, dođi. Dođi, sine, slobodno. Vidimo samo vrh glave. U mamu ti jebe. Evo ga. Proviri mamu ti jebe. Ja, bože, sam neprilicizam. Evo ga, pade jedan. Ajde, ujebem, bravo. Gde su drugi? Aha, tu si mamu ti. Pusti mene, ševa, ja ću, ne troši metkove. Zabadava. Ja uzeo sam ja shotgun metkove, a mogla je ona da uzme. Ali ajde, nema veze. I dame i gospodo, kreće boss fight, pošto vidite koliki je ovo prostor, ovo zna se. Ovo samo debil možda vidi da neće ovdje biti boss fight. Idemo. Gdje je? Da pokupim ja ovdje sve što može. Šta je sad ovo? Lopte. Jo, šta je ovo, jebem ti? Kuku. Ujoj, gotov sam. Aha, mi moramo. Gdje moramo? Jao, jebot. Moram do ševe da odem. Mora da restorujemo health. E, tako. Dobro, mi sad ovo okrećemo, ali što sad ovo znači? Aha, otvorili smo ulaz ovamo. Kuda huri? Jaaa. Ohoho. Daj da pokupim sve. Jaaa. Obiće mi se ovo u glavu, jebem ti Filipe metkove. Ajde, ajde, ajde. Idemo da okrenemo još jedan krug. Ajmo. Rekao sam, samo debil će reći da ovdje nije boss fight, a na kraju stvarno nije bio boss fight, jevote.
tako da sam debil. Idemo. Dobro je, prošli smo. Čekaj, smo imali... Nisam znala da možeš tako brz da budeš. E pa ševa, umem ja da budem još brži. Ako znaš na šta mislim. Da li smo završili nivo? Ili nismo? Naravno da nismo, zato što su chapteri u Resident Evilu dugački po 2 sata. Bilo bi jako čudno da smo završili nivo. Šta je sad ovo? Hop. Aha, sad ide bežanija. Opa, xxxxxxx. Jao, jao, kakav sam debil, jebote. Jao, idemo opet. Je krenuo x da rokam, vidim da piše kocka. Opa, sad sam dobro odradio. Pa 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 pa. Bravo, idemo Indiana Jones, Indiana Jones. Opa, posljednji. Ne, uhvatih se jedva jedno. Šta? L2 i R2. Ajde sad, hvataj se. Evo, uhvatio sam se lepo i prošli put, nego ne znam što me zajebava ovo. Oooo, kakav hollywoodski skok. Jump down. Da, e, da li će ovdje Chris nabadati kamen? Šta, šta, šta? Pool. Bože, nisam ni vidio ovo. Ooo, dobili smo i stepenice. Kakva tehnologija je, bot. Hoće li sad boss fight doći? Opet smo dobili neki širok prostor. Ne volim ovakve nivoje što su kao ovaj, kao lavirint. E, ne mogu ovo da sklonim. Ovu da ne možemo da prođemo. Ništa, idemo ovdje. Ja koliko sam vidio dole, može dole da se ide. Ne može dole. Ovu da moramo, nema drugog puta. Samo da vidimo da li će Afrikanci, mislim da li će, doći sigurno, samo sa koje strane. Valjda sa one. Htio bih da kažem sa one strane iza mene. Ajde ševo, uzmi ti to. I, aj ja da uzmem. He, njoj dam 5, meni 55. Boli me džaka. Šta je sad ono zeleno? Ček, ček, ček. Šta je ovo? Tanjirče. A ovo? Ne bih da trošim etkove, jebate. A, imamo crveni. Imamo crveni i zeleni. A kako da dođe do njih? Imamo i ovaj plavi. Ljudi, zvanično smo se izgubili. Da, evo ovdje ima put neki. Da, evo, najprej ćemo stići do... Ovdje ne smemo da gazimo, a? Smemo. O... M... G.
Jao. Jao, kako divno oružje. Samo da ja saznam šta da radim s njim. Čuvat ću ga za specijalne prilike. Roger, get the other one. Po drugu! Pa kako ja da dođem do druge? Bravo! Sad će da nam izleti ne... Dobro, znači plavi smo sredili. Dobro. Safir, uzeli smo safir. Plavi moj safiru, ajde. Čežnja i nemiru, ajde. Izvinjavam se zbog bajage, ali morao sam. Ne uzimamo svaki dan plavi safir. Čekaj bre, ovde... Kuda ja sad da se vratim? Jo, bože. Kakav lavirint. Bolje je ovako nego da se borim. Više volim ovako nego... Nego da me napadaju sa svih strana. Sve ovde je zatvoreno, osim ovog puta. Aha, ovo nam se otvorilo. Dobro. Idemo na zelen bača. Čekaj, da vidim ja ovdje, da istražim šta ima ovdje. Da, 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 daj prvo ja da pokupim ovdje. Oho, to zla, to zla. Ajmo, Ševa, uvati ga da izvineš i povuci. Da izvine ovaj narod. Dobro. Sad su se sa druge strane spustile stepenice, a ovamo su se pod... E, da me jebeš sad. Da, naravno, pa naravno, kad naši drugari ne bi došli, ne bi to bio Resident Evil. Čuo sam ih, samo da vidim gde, evo su. Jao, bože, što ne volimo. Daj da sjebem ove... Ohoho. Sve sam promašio, sve sam promašio, Filipe, jebem li ti sunac. Hajde, samo u glavu. Samo u glavu. Hajde, Ševa, pokaži se. Hajde, Ševa, umeš ti to. Rifle, to meni treba. Da, Ševi ne treba ništa, samo meni treba. E sad, ko ono gađa, ko je bio tako pametan da gađa sa ovim strelama? Dođi sine, namesti se malo bolje.
Bravo. Da li ima još neko? Mislim da nema, da smo ih rešili. Malo metkova imam, jebote. Idi bre. Sa koje strane dolaze, ne vidim ih je. Pa tu ste, pa javite se kad ste blizu. Jao, jebote, nabode me na... Bravo, ševa. Gazi bre, gazi stoku. Take it, Roger. Ja, smo sad bar malo mirniji, jebote. Sad idemo ovdje na dole. Sad će još sigurno još. Još bagre da se pojavi. Moramo ovdje ili... ili onde. Čak, ja mislim da ne moramo ovaj nego ovaj. Samo jedan lanac ima, kaže, drugi mora da je negdje drugdje. Drugi mora da je negdje ovamo, a? Je li kod nekog boss fighta, a? Flash rounds. Šta da izbacim? Šta da izbacim ja? Ajde da... Ne mogu njoj da dam. Ne mogu. Jao, sine. Ništa ne mogu da joj dam. Ovako ćemo. Tako ćemo. Combine. Čekaj bre. Tako. Sad je prava priča. A to što nema heal nema veze. Gdje bi mogao da nam bude lanac taj drugi? Ne vjerujem da moramo da dižemo ove... Somewhere else, pa bravo, baš si mi pomogla tako što si mi rekla da je somewhere else. Bravo. Ništa, ajmo ovdje. Nema druge, ja mislim da moramo samo da povučemo, da izvinete, ovdje. Sad će ovo da se podigne. Neće. Dobro, i to bi trebalo da znači da je kao tamo negdje lanac. Checkpoint. Nešto mi je mnogo tiho. A to nije dobro, pogotovo za Resident Evil. Shotgun shells. Čekaj. Magnum ammo. Dajte ljudi, šta je ovo? Ne mogu da uzmem ništa, jebote. E, tako. Tako, bre.
To je sad prava priča. Idemo ovdje. Pretpostavljam da je lanac tu negdje. Ne. Onda je na ovoj drugoj strani. Aha, evo ga drugi lanac. Samo da vidim... Da li ćemo da bežimo ili... Pošto vidite... vidite ove rupe ovdje, vjerojatno će da nam izlete... Svakakvi gmizavci, kad uzmemo... Sad je ona otišla po drugi. Aha, ona mora da povuče odatle, a ja odavde. To je fora. Jao, i znači da ostajem sam. A, heala nemam. Tako da to mi je što mi je. Jao. Jebem vam sunac. Gdje ste? Hajde, gazi! Jao, jeb, ubi me! Opa, adrenalin. Evo ga, heal. Uzmi ti! Jao, Bože. Bravo. Jao, pade. Ajmo, adrenalin. Neće izdržati ova. Ajjo. Ne! Umrla! Dobre! Hajmo, heal! Au, brate, uzmi ti rifle, jebote! Nema ona rifle. Jao, koji heal da ti dam, sunce ti jebem, ševa. Gledi, sve bombe ima, nema metkova. Jao, ševa, šta da radim s tobom? Šta ću, ševa, s tobom, kunem ti se bogom. Evo ga, uzmi ti. Ne može. Jao, ševa. Čeki. Ja. Baci ovo, ševa, idi u pičku materinu, uzmi. Give me a grenade. Take this. Čekaj, ovo ću da iskoristim. Jebem ti.
Gde mi je sad? Bože. I need ammo. Use this. Sad je bio heal malo pre tu i pokupio sam ga, ne vidim. Ne vidim gde. Ništa, morat ćemo ovako. Valjda ćeš Eva preživjeti ovo podizanje lanca. I'll get the other chain. Jojde, Sheva, uzdam se u tebe. Malo pre vidjeli ste, uzeo sam ovaj green herb i nisam mogao da... Ne vidim ga u inventoriju. Valjda neće sad da izlete opet, jebote. Onda ću ja vjerojatno morati... s njom... gore. Dobro. Mislim da otprilike znam gdje treba da idemo. Mislim da ovdje idemo desno pa levo. Da, mislim da bi ovuda trebalo da idemo. A ne. Sad sam se totalno izgubio. To je valjda, a? Checkpoint, jest? Jo, evo ga ovaj! Ovaj je živ, jebote! Sad ću ja da ti... podam malo... svog arsenala. Gde? Ja, ubit će me. Ja. Čekaj bre, daj ovuda da pobegnemo mi. Beži u pičku, ma neću se borim s njim. Da li postoji opcija da pobegnemo, a? Vidjet ću, ako budem morao da se borim, borit ću se. Ujebo. Umro. Ništa, idem opet. Ajde. Beži, beži. Dobro je. Pade, slepi miš. Vidi, mrtav nije. E, dobro, ja sam tamo mislio da treba se rokam sa njim. Dobro je da nisam metkove potrošio, jebote. U prazno bi gađao. Pripreme su skoro gotove, onda možemo da idemo. Dobro. Opa. You know, I was surprised Las Plagas was such a success. Iznenadila sam se da su Las Plagas bili dobar uspeh. And now Uroboros is complete. Uroboros je kompletan. Imala sam sumnju u početku. Tvoja pozicija u Triselu je osigurana. Oh. Ugledala sam nešto mnogo veće. You'll be needing a partner. Treba će ti partner, zar ne?
neko odgovoran da ti se pridruži u novom svetu. Verujem da sam dokazala da sam vredna, zar ne? Možda jesi. Albert Wesker. BSAA su ovde. Izgleda da tvoj stari prijatelj Chris Redfield je došao da te poseti. Da li osjećam brigu? Plan je u posljednjim nivoima. Neću tolerisati odlaganja. Superiorna vrsta ljudi, progenitor virus. Trebao sam da postanem bog. To pravo je sada moje. Ne znam koja je ovi dekica. Verujem da bih trebao da ti zahvalim Spenceru. Spencer, to je iz onog vile, one Spencer. Iz prvog Resident Evila. Prešli smo. Eto, nije bilo boss fighta, jebate. Brinem se. Čuvaju me za nešto mnogo jače izgleda. U svakom slučaju, okej, je bio nivo zanimljiv, ne volim one nivoje onako sa kao lavirinti što su, ali nije, snašli smo se manje više. Neću mnogo dužiti, dugačka je bila epizoda, hvala vam što ste gledali i vidimo se u nekom narednom klipu. Pozdrav od Balkan Squada.